budite u društvu onih kojima odustajanje nije opcija. Tri dana neverovatnog iskustva, tri dana fantastičnog učenja, tri dana apsolutne uključenosti. Zamislite samo šta može da učini 600 ljudi na jednom mestu u istom trenutku i kakvu energiju mogu pokrenuti. Total Motivation by Siniša Ubović. Kraj marta u Beogradu, veliki trening za velike pobede. Kako da sebe motivišemo na svim životnim poljima? E, to će biti jedno od pitanja i govorit ćemo o motivaciji i govorit ćemo o tome na koji način da postignemo i dostignemo upravo tu našu motivaciju na koju se često žalimo da nam je manjka. Siniša Ubović sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje te našao. Hvala na pozivu. Dakle, po prvi put, čini se, ti ćeš me sad ispraviti ako grešim, ovakva vrsta jednog okupljanja i dakle, ne samo po broju, već i po temi u našem gradu. Tako je. Mislim da će prvi put da se održi nešto tog tipa. Ja barem nisam bio prisutan na nečemu, a i koliko znam ovako iz priče od ljudi, nije se nešto tog tipa organizovalo, zato što su to kompleksni i zaista veliki treninzi koji zahtevaju ogromnu pripremu koja traje nekoliko meseci. Ja sa gomilom ljudi pripremam sve to, pored toga što je potrebno spremiti jedan obiman program koji će da bude opet potpuno drugačiji od svega onoga na što su ljudi navikli, a opet u jednom stilu koji je prepoznatljiv za njih i prijemčiv da mogu da rade. Ovo je jedan program koji će sveobuhvatno da se bavi svim onim segmentima, svim onim aspektima koji u stvari mogu da nam pomognu da se motivišemo, da se pokrenemo. U isto vreme bavit ćemo se i onim šta se unutar nas dešava, na koji način mi funkcionišemo, koje su to naše blokade, koji su to naši mentalni šabloni, emocionalni šabloni koji nas dovode do tih situacija da budemo u jednom trenutku potpuno bez energije, bez motivacije, da ne znamo na koju stranu da krenemo. I to je sve nešto, to je sve ono što ću ja pokrivati u ova tri dana i vodit ću ljude kroz jedno iskustvo, oni su već koji dolaze već i navikli na to da nekako nije moja predavanja, iako se zovu predavanja, nisu samo predavanja, to su onako iskustvene radionice, veoma strukturirane vežbe koje vam zaista pružaju onako jedan vrlo konkretan uvid u to šta možete vi za ta tri dana, u toku ta tri dana da uradite, a kamoli šta možete već da uradite ako krenete da sve to implementirate u svoju svakodnevicu. Često ćemo čuti reč motiv i ljude, bilo dakle da su stručni, bilo da su manje stručni koji nam govore pa treba ti motiv da uradiš ovo, pronađi motiv. Šta je zapravo motiv? Šta bi bila definicija motiva? Odlično pitanje. Motiv je u stvari razlog za određenu akciju. U korenu reči motivacija upravo jeste motiv, a motiv jeste razlog za akciju. To je ono što nas pokreće. Zbog čega se odlučujemo da određene stvari radimo ili zbog čega se ne odlučujemo da određene stvari radimo. Ali u suštini negde, ako bismo se bavili tim segmentom i ako bismo tragali negde za tim nekim razlozima ili smo pokrenuti upravo potrebom da imamo veći nivo, veći stepen slobode u svom životu, što znači da imamo možda više slobodnog vremena, da imamo više vremena za svoju porodicu, da ostvarimo veće rezultate, da napravimo značajnije pomake, da se izdignemo iznad neke prosečnosti i da uđemo u jednu zonu u kojoj možemo da stvaramo, u kojoj možemo da kreiramo, u kojoj možemo da sav svoj potencijal dovedemo do nekog maksimuma ili do nekih vrhova, ili smo opet pak pokrenuti u stvari, to jest blokirani strahom, da nas negde strah, da bude strah taj koji nas vodi kroz život. Ili nas vodi potreba za slobodom, ili strah od toga šta će biti. Jao, da li da uradim određene stvari? I to ne čudi, zato što smo nekako i navikli na gomilu pitanja koja idu upravo u prilog tome, a to je da li si siguran da je to tvoj izbor? Da li misliš da ćeš da uspeš u tome? Šta misliš ti da si sada sposoban da to i to uradiš? I s obzirom da već imamo iskustva koja su govorila u prilog tome, onda negde dozvolimo u stvari pre tom strahu da nas odvoji od nečega ka čemu stremimo, nego da zaista razmislimo o tome, ali ako ja prevaziđem sada sebe, ako naučim nešto novo, ako otkrijem nešto novo o sebi, ja zaista mogu da unesem veći stepen slobode u svoj život, a ta sloboda, čini mi se da je danas ta sloboda u stvari izbora, nešto što o čemu svi pričaju. Gde god da se okrenete, svi pričaju o tome da bi im bilo potrebno malo više slobode, da mogu malo više da upravljaju svojim vremenom, da organizuju svoje vreme na bolji način, da imaju više prostora za svoju porodicu, za neke svoje privatne stvari, za neke svoje ljubavi koje su možda
potisnuli negde čekajući da dođe penzija pa da se tome posvete. Da, da. I negde lakše situacija ukoliko motiv dođe s polja, jel neka situacija nam se dogodi, sretnemo neke drage ljude, međutim, dosta je teško u nekim trenucima kada moramo sami da pronađemo motiv da krenemo, kada nam nije lako da krenemo određenim putima, moramo sami sebe da motivišemo. Hoće li i tih reči biti na... Biće puno, biće upravo puno toga posvećeno upravo tome o čemu si pričala. Zato što nama je naravno da nam je lakše kada motiv dođe od spolja, kada nas nešto pokrene. Pa nekada nam je naravno i lakše kada je lepše vreme, kada su ljudi nasmejaniji, kada je pozitivnija atmosfera oko nas, onda se i mi nekako lakše nakačimo na taj voz. Ali kako pronaći motivaciju u trenucima kada nije sve to tako, to će biti veoma važan segment ovog treninga. Mnogi bi više voleli naravno da imaju više podrške, da imaju više ljudi koji će da ih podrže u bilo čemu što nameravaju, ali s obzirom da nismo uvek u mogućnosti da imamo takve ljude u svom okruženju ili prosto ne razumeju ljudi neku našu potrebu da idemo napred, ovaj trening će biti upravo namenjen tome negde da otkrijemo kako da napravimo dobre izbore u svom životu. Jer mislim da je upravo taj izbor koji pravimo nešto što određuje naš put. U kom pravcu mi želimo da idemo? Koji je naš izbor? Ono što je možda i najzanimljivije, negde danas ljudi žele da promene mnoge stvari u svom životu, ali ne znaju tačno šta bi želeli. I upravo to je nešto na čemu ćemo raditi, da kroz taj trening, u ta tri dana, mislim, velika se stvar desi na sat i po predavanja kada radimo, a kamoli na tri dana gde ćemo faktički mi tri dana puna imati prilike da se bavimo sobom, da se bavimo onim što je unutar nas, da se bavimo svojim blokadama, da otkrivamo svoju psihologiju, svog ponašanja i načina na koji reagujemo i da vidimo na koji način možemo da napravimo prave izbore bez obzira na to odakle dolazimo, iz kog backgrounda i šta drugi misle o tome. Šta su nam pričali ili šta očekuju. Hajde da pogledamo na trenutak delić upravo tih predavanja koji sad već traju više godina u Beogradu. Da li mi zaista želimo da postignemo određene stvari ili uživamo u fantaziji koju imamo o tome kako će biti fenomenalno kad to postignemo? Fenomenalno kao i uvek. Siniša nije razočara. Nismo prvi put. Samo osmeh i muzika i to je to. Sve u redu. Ne bi došla drugi put da prvi put nije bilo tako inspirirajuće. Mislim da smo uradili fenomenalnu stvar. Prema tome, veliki aplauz za sve vas. Da, upravo ovako izgledaju ta beogradska, sada već tradicionalna predavanja. U kojoj meri, Siniša, su slična? Dakle, rekao si negde da je ovo veći broj ljudi, veća energija, ali i 24., 25. i 26. marta će biti iskustva na neki način i radionice. Verujem da će svako moći da pronađe takođe za sebe odgovor kao vi ljudi koje smo sada čuli. Tako je. Ovo je neki, ako bismo ga nazvali, advanced trening, napredni trening. Nešto što će da potpuno pomeri sve ono što smo imali prilike da slušamo ovih godina kroz predavanja i kroz radionice. Ovo će sada da nam pruži neke dodatne alate, neke napredne alate kako da se bavimo upravo tim. Ja negde kroz rad sa ljudima mnogo više insistiram upravo na tome da otkrijemo šta je to unutar nas, šta je to što nas pokreće, zbog čega imamo utisak da nam stvari idu teže u životu, zbog čega nemamo dovoljno, zašto... Kako da unesemo više ljubavi u ono što radimo, na koji način te stvari da pokrenemo. Ali ovdje ćemo otići jedan korak dalje, ovdje ćemo se baviti i pored tog ličnog razvoja, bavit ćemo se i tim aspektom upravo onoga što može da utiče na izuzetno visok kvalitet našeg poslovnog, našeg posla, naših... Dakle, da motivišemo sebe za poslovne planove. Za poslovne planove, za ciljeve, za ostvarivanje, ali opet u isto vreme vodeći računa
upravo o tome šta je unutar nas, jer ne može svako da ima apsolutno, ne možemo da svakome da damo isti zadatak i kažemo, e, svi treba da urade to i to će da bude tako. Ne, nego ćemo kroz ovaj program u stvari svako će dobiti upravo one alate koji su njemu lično potrebni kada shvati i razume neke svoje drajove, neke svoje pokretače. Da. Put promene .rs je adresa, dakle, gde mogu da se informišu svi zainteresovani ukoliko žele da dođu 24. 25. Tako je, put promene .com, put promene .rs. Ima na internetu mnogo informacija o tome. Uglavnom, u pitanju je trening, zove se Total Motivation i to je nešto što sam ja sam imao priliku da iskusim već godinama odlazeći na razne takve treninge po svetu i od prvog dana kada sam bio na jednom takvom treningu, rekao sam sebi ja ovo moram jednog dana da organizujem u Beogradu. Tako su krenula predavanja, a ovakav jedan trening je, za to je trebala zaista i velika priprema i veliki moj dugogodišnji trening da bih mogao da se spremim za nešto ovako, jer tri dana voditi ljude, toliki broj ljudi i tri dana davati... To će biti sa nekim pauzama, verujem. Dakle, biće, svakoga dana će biti jedna malo duža pauza gde će ljudi moći da odu da prošetaju ili da pojedu nešto. Imaćemo dve kraće pauze u toku dana koje će isto tako biti. Ali nećemo se mnogo, ne želim da se ovoga puta mnogo razvlačimo, ne želim da ovog puta puno gubimo vreme, jer će biti veliki broj ljudi, treba to sve organizovati da svi izađu, da svi dođu na vreme. Zato ćemo da skratimo malo te pauze, a da budemo konkretni. Da budemo veće i jače energije. Evo mi još malo, dakle, smo i sada, naši gledalci su imali priliku da vide delić, dakle, takođe još jednog predavanja. Da zaključimo ovaj razgovor motivacijom takođe. Ljudi koji nas sada gledaju i koji imaju pretpostavke i kako da odvoje taj jedan dan. Dakle, to je petak, ali tako? Petak, subota, nedelja. I to si namerno negde osmislio, jel? Da bi se unapred planiralo. Ali zapravo, koliko je važno da učine nešto za sebe i da možda i neki mali napor naprave kako bi kasnije za sve segmente života, jel, imali napredak u tim istim segmentima, pa tako i za ovo predavanje, ukoliko žele, odnosno trening da pohađaju. Tako je, apsolutno. Ono što svima nama nedostaje jeste jedna doslednost u bilo čemu i kada se odlučimo da nešto radimo i kad nam se dopadne nešto i kada odemo na neko predavanje i pročitamo neku knjigu, sve nam se dopadne i 3-4 dana budemo negde na talasima toga, ali doslednost je ono što pravi razliku. Vi kada pogledate ljude koji su uspešni u bilo čemu, to su bili ljudi koji nisu posustajali pred teškoćama, koji nisu rekli, aha, evo petak, ne znam da li ću uspeti. Izgovor. Tako je. Nego, ajde da vidim šta će upravo kada prevaziđemo ovu situaciju, šta će ona da mi donese. Mora da će doneti nešto mnogo više. I zaista tako i jeste uvek u životu. Kad god smo bili na ivici negde da odustanemo i nismo i napravili taj korak, osjećali smo se fantastično. A zašto smo se osjećali fantastično? Zato što je naše osjećanje, naše lične vrednosti skočilo u našim očima. Ne samo u očima drugih. Jer upravo to, mi očekujemo da drugi primete neke kvalitete, ali prave kvalitete drugi mogu da uoče onda kada ih mi kod sebe uočimo. A da bismo uočili te kvalitete, važno je da znamo koji nam je cilj, gde smo se uputili, gde smo krenuli i koliko smo spremni da zaista budemo posvećeni tom svom cilju. Kada na taj način pristupamo, onda nema toga što neće da se ostvari na našem putu. Ne moraju sve naše želje da se ostvare na način na koji smo mi to zamislili, ali svakako će svaki naš napor, svaka pređena prepreka će nam doneti jedno fantastično zadovoljstvo i jedan potpuno novi nivo slobode. I to je ono nešto što želim da svi polaznici ovog treninga ponesu. I onda ćemo biti u miru sa sobom, a i sa drugima. Neće nas mnogo pomerati i zanimati što drugi misle. Upravo tako. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Evo, dakle, pozivamo sve ljude koji nas gledaju u ovom trenutku da se informišu i da dođu 24. 25. i 26. marta Total Motivation, prvi put u našem gradu i nadamo se tradicije nadalje. Tako je. Jednom godišnje svakako će se ovaj trening odigravati ovde. Hvala.